Zdravo drugari, evo mene opet. Ovo je moj drugi video. Danas ću vam pokažem kako ja pravim lava lampu. Prva stvar što će vam treba je ovaj set sjajna nauka. U njemu što će vam treba je natrijum hidrogen karbonat, ljubičasta boja i limunska kiselina. Treba će vam i ova lampa. Pored toga treba će vam sjaj, on isto dolazi u setu, ali ja sam odlučila ovaj da koristim. Treba će vam dve AAA baterije, Duracell, alkalne baterije. Pored toga treba će vam voda i ulje. Prvo ćete staviti vaše baterije. Ja sam već ubacila svoje, vidite svijetli. Onda ćete skinuti ovo odozgo i stavit ćete vodu do druge linije. Kad smo sipali vodu, sada ćemo je sipati ulje. 1 cm, dobar. 1 cm od vrha. Sljedeće je da stavite neku boju. Ja sam odabrala ljubičastu, ali vi možete koju vi hoćete. 10 kapi boje. Sada ćete dodati malo glitera. Sljedeći zadatak je da u jednoj posudici pomešate jednu kašičicu limunske kiseline i 3 kašičice natrijum hidrogen karbonata. Sada ovo sve dobro promješajte. Vrlo je bitno da postepeno i polako dodajete ovo u lampu. Sada vratite poklopac na lava lampu i uključite. I dragi drugari, tako se pravi lava lampa. Drugari, ako vam se svidio moj klip, lajkujte i subscribeujte na moj kanal. Ćao!